Mi postojimo 5 godina i čekali smo da to sve sazri. Imamo mi još pesama, ali smo odabrali baš onako da bude kompaktan jedan izreal album. Uglavnom se oslanjamo na neke kant autore, to su nam glavni uticaji. Počev od kod nas od Rundeka preko Leonarda Koena, Dilana i mislim i sve svetske muzike narodne. Španska, meksička, kubanska, ciganska i tako dalje. Žanrova ima raznoraznih, od džeza preko kantrija, bluza, fada i tako dalje. U suštini, mislim, treba se čuje. Zanimljivo, u suštini više malo onako teatralno, sa nekim recitacijama, interesantnim linijama i tako dalje. Sviraju kontrabas, harmonika, dve gitare, udareljke i vokali, a inače na nekim većim svirkama nas se pridružuju i bubnjevi, violina i tako dalje. Tako da onako, akustičan jedan sastav, vrlo šaren. Pevamo najviše o lutanju, o putovanjima, postoji tu i nekih ljubavnih, onako malo, da kažem, pomerenih ljubavnih tekstova, neke pesme su kao razglednice, neke imaju malo i te staromodne teme, jedna peva o gitari, druga peva o želji za odlaskom, treća o želji za povratkom i tako.